Kako da na prirodan način poboljšate potenciju? Sad, najlakše je sigurno da se uzme neki lek, tipa Viagra i tome slično. Međutim, interesantno je da Viagra kod određenog broja ljudi jednostavno ne radi. Neki pominju čak i 30% neke istraživanja, nakon toga telo se navikne, pa i tu znači imamo jednu situaciju, nakon toga Viagra može biti potencijalno jako opasna, naročito odrasli, da kažem starije osobe, koriste lekove koje služe da šire krvne sudove, a pošto i Viagra ima to, da kažemo, slično dejstvo, onda može doći do problema koji mogu biti jako opasni i možda čak i fatalni. Sad, ono što je interesantno, da osim toga ima još nekih neželjenih dejstava i baš zbog toga pričamo danas o prirodnim varijantama kako da poboljšate potenciju. Jer ono što je interesantno jeste da svi mi u telu imamo jednu supstancu, jedan gas koji se zove azot monoksid. Znači, nama je ključ da radimo sve što možemo da poboljšamo stvaranje tog azot monoksida, jer ako to uradimo, onda ćemo imati bolji protok generalno u svim krvnim sudovima, a samim tim i tamo gde je, muškarcima jako bitno. Ono što je interesantno, da samim tim dobijamo više energije, bolju koncentraciju, bolje raspoloženje i, da kažem, tu funkciju, muškog organa. Sad, ono što je jako važno, da shvatimo da svi ti krvni sudovi koji su pod opterećenjem, da tako kažem, na njih utiču mnogo faktora. Jedan od tih faktora je svakako i starenje. Onda imamo uticaj ishrane, onda znači da li je u pitanju stres, pad testosterona, ateroskleroza. Postoji mnogo tu faktora. Ono što je jako važno jeste da shvatimo da je ta možda problematika sa potencijom i energetsko, emotivni i fiziološki disbalans. I sad, gde nastaje problem? Generalno, znači, kako starimo, kao što rekao, stres, loša ishrana, dovodi do smanjenja proizvodnje azot monoksida. Samim tim, krvni sudovi postaju uži. Generalno, energija nam slabi, libido nam opada, testosteron se smanjuje i telo gubi jednostavno onaj osjećaj snage, vatre iznutra i onda se ljudi najčešće, kao što rekoh, odlučuju, a ja sam bar imao puno prilike u apoteci da vidim, tu priču, hoću to, a ništa drugo ne radim. Znači, Viagra je slučajno, nastala, to možete da pročitate, da nađete. Suština je bila da se nađe lek za srčane, bolesti, ali je zanimljiv sporedan efekat bio i tako je krenula cela priča. Ono što je važno, znači, Viagra kao Viagra, znači, ne utiče na vašu energiju, želju, strast, jednu svest, vitalnost. Ona je samo jednostavno, upali se vatrica na jedno kratko vreme i to je to. Znači, suština i ključ celog izlečenja, da tako kažem, jeste da napravimo trajnu promenu kroz hormonalnu harmoniju. To znači da podignemo prirodno nivo testosterona, samim tim da smanjimo nivo estrogena i prolaktina, takođe da smanjimo kortizol, a sa druge strane da povećamo i dopamin. Zato što kortizol je hormon stresa, dopamin hormon fokusa, zadovoljstva, sreće i onda kada izbalansiramo, kao što rekao, ove hormone, mi dolazimo u jednu ravnotežu. Kada smo u ravnoteži, telo prirodno počinje da proizvodi više azot monoksida. Onda tu dolazi sve ovo pozitivno i jedna od tih stvari je i, seksualna, da kažem, energija. Znači, kako možemo to prirodno da uradimo? Važno je da uključimo namirnice koje podižu nivo azot monoksida. Tu znači imamo cveklu, lubenicu, nar, tamnu čokoladu, spanać, sve to zelenkasto, lisnato, orasi, koren koprive. Spirulina je jako interesantna zadnjih godina i doživjela veliku popularnost. Onda seme bundeve, račići, losos, susam, na primjer, ova gljivica cordyceps se jako dobro pokazala. Šta je interesantno, postoji još mnogo suplemenata, bit će poseban video na tu temu, ali ovo su neke prirodne varijante. Sad, neizostavan faktor je vaša fizička aktivnost. Znači, neophodno je da krenete sa vežbama disanja, sa, da tako kažem, treninzima snage, ali isto tako i onim, kako ih danas zovu, high intensity
trening, kao HIIT trening, gde vi u kratkom vremenskom roku, na primjer kao sprint, tako nešto uradite, naravno u skladu sa vašim godinama, fizičkom spremom, da se slučajno ne povredite, ali bitno je da odjedanput povećate dotok krvi. I ono što sam već pomenuo, stres kontrola. Znači, da li ćete odlazak u crkvu, razgovor sa sveštenikom, da li ćete možda čitati neke knjige, ići u planinu, raditi meditaciju, jogu, to je sve na vama. Važno je da se nivo stresa smanji, jer mnogo, ali mnogo problema sa potencijom je u direktnoj sprezi samo sa tim psihičkim stanjem gde fiziološki gledamo, čovjek je potpuno zdrav, znači tu nemamo nikakvih problema. Znači, azot monoksid koji sam sad pominjao, sam po sebi, neće vam on stvoriti, ne znam ti nijakoju želju, on će poboljšati dotok krvi, da ti delovi našeg tela funkcionišu kako treba. Ali ključ i suština svega ovoga je ovde i ovde. Zašto? Sva ta želja, sva ta vatra dolaze iz vašeg uma i srca. Znači, mnogo je bitno da se vi povežete prvo sa sobom, pa tek onda da se povežete sa, da kažem, drugom osobom, ženom, jer vi u suštini vodite, da kažem, ljubav na mnogo više nivoa od ovog fizičkog, da kažem, kao neka laka atletika, gimnastika, jel te, samo se preskačemo i tako nešto. Znači, bitno je da vi stvarno osjećate i ljubav, i tu povezanost, i da jednostavno vidite sebe sa tom osobom. Ako to gledate čisto onako samo da se, jel te, nešto odradi, postavlja se pitanje zašto to uopšte onda i radite na taj način. Znači, jedno je kad ste možda mladi, ali kako starite, shvatit ćete da je suština u toj energetskoj povezanosti. Da kažem, najbitnije je stvarno ljubav i te emocije, ta povezanost, vaša prisutnost, vaša svesnost u tom odnosu i samom činu vođenja ljubavi. I onda kada vi povežete telo, dušu, telo, sve, vi onda postajete, da kažem, stvarno jedan generator lepe, pozitivne energije i to će onda naravno da se prenese i na, jel te, vaš krevet ili gde god da volite da se uživa. Zato, ne tražite rešenje previše napolju. U smislu, eto to, pilula i sad ćemo mi ovo. Ne. Okrenite se sebi, potrebno je da volite sebe, da pokrenete sebe, da budete bolja verzija sebe, da ste onda bolji i za druge. Automatski, kada ste dobri, da kažem, na tom polju, u smislu krevetu, vi onda dobijate još više energije, da vi budete i produktivni sve. To isto važi onda i za vašu, da kažem, ženu, devojku, šta god. I onda je to ta razmena. Ali potrudite se da, kad već radite na ovim temama, da to stvarno bude smisleno. Znači, trudite se da svim čulima budete tu prisutni i da shvatate ljubavni čin, ili ti seksualni, kako god, kao jednu vrstu takve razmene energije, da je to onako stvarno neobjašnjivo naučno gledano, ali neki ljudi će verovatno shvatiti o čemu pričam, neko ko možda to tako nije doživao, će imati prilike, nadam se, da shvati. Znači, fokus na sebe, fokus na svoje zdravlje, na svoj mir i sve će se to rešiti. Biće još videa na ovu temu. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, pretplatite se na kanal, ostavite komentar, interesuje me neki vaši možda recepti, saveti, kako ste vi. U jednom videu ne mogu baš sve da kažem o ovoj temi, jednostavno nema se vremena i bit će još video na ovu temu, ali interesuje me eto vaše iskustva i samo napred. Verujte u sebe, jer to je isto jedna od veoma velikih stvari, a to je da vi iznutra volite, ceniti i poštujete sebe i onda će se to i ispoljiti i da kažem na tim drugim planovima. Veliki pozdrav i vidimo se u nekom od narednih videa.